Vesna, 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 Vesna. I malo kupanja. I malo muzike. Tehnički problemi, ali se rešavaju. I prljavi pankeri moraju da se okupaju. Jel' tako? Vidim da liči na tebe. Liči ovo. Čak je 90, sad je 24, koliko to godina? 33 godine, pred 33 godine. Pa malo više kosa. Nema, to čujem se.
smo i tad i sve. Dobro večer. Ćao. Dobro večer svi. Evo da se malo posjetimo, koji dan tu danas uopšte, a? 9. mart. 9. mart. Šta se desilo pre 33 godine? Odnosno, šta se desilo pre 34, ajde, što je dovelo do tog 9. marta? Desilo se to da je uređivačka politika RTS-a bila vrlo pljuvačka tada prema opoziciji, naročito kad je došla Mila Štula iz Hrvatske i kad je krenula da pljuje naročito lidera opozicije, da izmišlja, ne znam, vile na Ženevskom jezeru, kofere dolara i slično. I onda se opozicija žalila i traženo je od vlasti da se smene 5 novinara, urednika RTS-a, RTV Politika, Mitević, Minović, Krivec, još dvojica, nije ni bitno sad koji su. Uglavnom, znači, to je ono konkretan zahtev bio, ostavka 5 novinara. Vlast, naravno, nije reagovala, narod se skupio, s tim što, pre toga je bilo ujesen 90. protest, odnosno miting opozicije, ujedinjene opozicije, gde je bilo oko 1000 ljudi. Tako da se očekivalo i za 9. mart da bude slična cifra ili malo veća, a ispostavilo se da je bilo malo više veće, da je bilo jedno 100.000 ljudi, plus žena u crnom, koje su bile do staklenca poređene, i kordon koji ih je obezbeđivao. Naravno, one su se sklonile jedno 15 minuta pre intervencije. A intervencija je krenula govorili su nekoliko ovih opozicijalnih lidera, Mićunović između ostalog, i onda Vuk Drašković koji je mlatio nožicama sa balkona Narodnog pozorišta, odakle je govorio. I onda usred njegovog govora je krenuo ispaljen suzavac iz pravca staklenca i krenuo je obračun, pa vodeni topovi, pa sve ostalo. Sad, to je bilo 9. marta iz ugla demonstranta, recimo, koji je stajao između konja i nekadašnje stanice 26-ice, gde sam okusio prvi suzavac i mislio da umirem. Sad imamo ovde sagovornika Dejan Milošević, frontman... Zvani Miloš. Zvani Miloš Petar Pan. Frontman benda Petar Pan i trenutno frontman benda Puraja Purke, da se ne varam. Da. Gde si ti bio 9. marta? Pa to je zanimljiva situacija, sve što si naveo, ja sam u stvari slušao iz studija, jer smo mi upravo tada, tog 9. marta, snimali ovu pesmu. Ovu koju smo malo pre oslušali. Da, ovu pesmu Bože pravde, a ima objašnjenje za to Bože pravde. I sad ovo što si ti rekao za Vuka Draškovića, boga mi, ja sam ga čuo, jer ja dok sam pevao u studiju, ja sam iz studija čuo kako baš kroz tu ulicu prolazi i dere se ruljo moja levo, baš levo ovde kordon. Ne znam, Vuk je imao tada neku snagu. Ne bih komentarisao njegu, ali je tada imao tu neku pokretačku moć i uspio je da skupi sve te ljude i mislim, mi smo svi verovali u to. To je sada, svi. Posebna priča tog verovanja. Okej, to je bila jedna stvarno snaga. Mislim, meni je samo ispalo zanimljivo da se potrefio taj datum dok smo mi baš snimali tu pesmu, da su tad bile demonstracije. Pritom nisu vas dovukli tog trenutka, nego ste to imali zakazano sve, ništa nismo znali. Znači, koincidencija. Da, koincidencija. A eto, ta pesma je kasnije dosta uticala na ostale ljude da, ajde da kažem, da malo probude nešto u glavama, da vide da nije baš sve tako. Pa u neku ruku je bilo neka vrsta i himne i tog protesta, ali i himne 90-ih. Mislim, apsolutno, neki ljudi su pogrešno shvatili Bože pravde, misleći da je to, ne znam, da mi sad potenciramo neko srpstvo ili ne znam šta, zbog naziva himne, ali apsolutno ta pesma nema nikakve veze sa himnom. Da, kad smo već kod himne, ako se ne varam, tad smo imali kao zvaničnu jedinu himnu Hej Sloveniju. Da, u to vreme još uvijek bila Jugoslavija. I tek 92. kad su bili oni neki vanredni izbori, lokalni, pa je bila bojkot opozicije i da bio je cenzus, onaj obavezan. I da bi prešli taj cenzus, onda je Slobo uveo u istom trošku i referendum o državnim simbolima Republike Srbije, koja je stvarno zanimljiva godina. Bez himne i grba. I grb je ostao onaj sa žitom i petokrakom, a za himnu je bilo bilo je jedno 2 ozbiljna predloga
I bio je čak i ova pesma je bila u nekim, mislim, nezvanični predlog koji na kraju nije ni prihvaćen, ali je to takođe bilo u opticaju, kao pa što ne bi u punk himnu. Da, ja sam vidio neke komentare da su rekli ljudi kamo sreće da vam je ova himna. Pa da, i na konto toga je i ušlo sadašnja himna Bože pravde, je ušla na listu referendumsku, drugi Sloba je tad htio da bude Marš na Drinu. Aha, da, jeste. I onda je opozicija koja je bojkotovala te izbore, ali kao ajde, izaći ćemo na referendum da ne bi, mislim, Marš na Drinu, jeste to značajna pesma naša istorijska i to, ali nije himna, bre. Ovo je vjerojatno bio neki strah od dolaska kralja. Čak je, Bože brate, Bože pravde, pogodnije za himnu nego... Nije li to bio strah? Vojna koračnica, to ne može bude himna. Po mom mišljenju, stvarno je bio strah od dolaska kralja. Ali dobro. Mislim, postoje tu neke zanimljive koincidencije vremenske, evo, okej, mi smo baš tog dana snimali tu pesmu. Kasnije, kada smo izdavali album, naš album se, nažalost, tada je Jugoslavija pukla, a nama se album rezao u Jugotonu, u Zagrebu. I ja se sjećam da je već izbio rat i kamion sa našom pločom je zaustavljen na granici i vraćen nazad. A upravo ova pesma Bože pravde je osiromašena na zvuku iz njihovog besa, zato što se tako zove Bože pravde. Mislim, to je potpuna budalaština. Nekako su oni povezali... Ali pretpostavljam da u Hrvatskoj postoji neka kolekcija, postoji tiraž... Naravno, tamo postoje ljudi koji to cene i poštuju i oni koji kažu ovo je... Što znači, to sad ima... Da, nacionalistički band. Ali nije uopšte. Praktički je pesma, kogod je preslušao i poslušao tekst, shvatio jednu jasnu poruku da mi treba sami da se sredimo i to je to. Malo s pomoću, ako treba i Boga. Što na kraju smo i ovom zvaničnom himnu. Za svakoga ko veruje bilo šta, ne mora da veruje Boga, možda veruje bilo šta, ali zato smo mi rekli Bože, brate. Pa, ako iko razume, razume. Punk smo dead. U krajnjem slučaju ovi brati, otac i sve. Pa da. To je, znači, neka kao skrivena, neskrivena poruka i politička. Ali eto, to je koincidencija da je baš taj datum. Ja sad stvarno ne znam šta da kažem na tu temu, osim da neke stvari zaista su predodređene i su bonusne. Tu si ti kompetentni da pričaš. Možemo još nešto da kažemo o pesmi, o autoru, recimo. Autor pesme Dragutin Doda Savić, on je iz nekadašnje grupe Tvrdo srce, velike uši i on je jednostavno osetio u jednom momentu da praktički on poklonio meni tu pesmu, da mogu da koristim jer je osetio da mi možemo da interpretiramo onako kako on tada nije mogao. I u suštini mi kad smo to snimili, on je bio prezadovoljan, tako da pozdrav Dodi. Hvala. Doda je stari borac, da. Što se tiče uopšte muzike i... Pa praktički ceo naš bend je bio, ajde da kažemo, neka borba za socijalna prava. Mi nismo nikad bili politički direktno orijentisani ili angažovani, jednostavno smo, svaka naša poruka je bila zavučena u oblande, kako bi ja to rekao, nismo, konkretno nemamo mi protiv nikoga ništa, ali naše viđenje, ja nisam političar, naše viđenje da stvarno treba da se ispoštuje taj neki sistem gde neko može da vlada 8 godina, pa ajmo malo da pustimo neke ljude koji to bolje rade, pa ajmo da razmislimo. Jednostavno ne slažemo se sa sistemom gde non stop imamo iste, ajde tako najprostije kažemo, non stop imamo iste ljude koji se naviknu na vlast, obožavaju vlast, ne daju vlast, ubacuju svoje ljude, to je bilo tad, to je kod nas neka tradicija koja nama se nije sviđala i mi smo to nekako kroz tekstove provlačili, kroz oblane. Nikad nismo direktno nikoga pominjali, jednostavno ako bilo ko presluša taj album iz tog perioda, čuće po tekstovima, mi svi imamo tu pesmu koja se zove Ovo nije mir, zaista, mi smo napisali, izdali tu pesmu Ovo nije mir, rat je izbio posle 6 meseci. Tako da, zanimljivo. Proročka, a eto može i da pomogne i ja ne bi sad da dešavanjima naroda. Pričam sve tekstove komplet, koga interesuje, on će uzeti, preslušati i vidjet će može da postoji poruka. Može na YouTube, ima neki lik Hik Online, on to objavljuje, ništa nije to zaštićeno
taj album inače nije zaštićen, tako da slobodno može da se skida i... Inače, generalno, ja se trenutno i bavim muzikom koja je potpuno slobodna, ništa ne zaštićujem, smatram da ono što ja uradim, da je to neki moj doprinos. Da mora bude dostupno... Dostupno, da. Ljudima. Jer ja ne živim od toga. Ok, a šta misliš inače o, recimo imamo, ne znam, direktore sa onim čistićete ulice i sličnim, Ja poštujem njih, ja ih sindikat poznajem, oni su koji super su ljudi. do koske, ono. Da, svaka čast. Direktni. Zaista, direktni i poštujem to. Ja jednostavno nisam mogao da budem tako direktan. Kako bi objasnio možda... Da, samo što Ne na smem se protestima reći. ne smemo da puštamo njihovu muziku, jer Pa onda problem upravo sa zbog autorskim toga, pravima. mislim, Jer nije dostupno, naravno. nije problem nešto se pojaviti sad, izrokati, onda budeš uhapšen i to je to, mislim. Moje mišljenje treba malo polako dizati na neki viši nivo, pokušati boriti se na neki intelektualni način, kako bi ja rekao, mislim, i ovo nije nikakva borba, ovo je samo poruka. Jednostavno mi... Ko razume Apsolutno, shvati, da. a ne. Mislim, ja mogu da kažem iz ličnog iskustva, imam 55 godina, živim, snalazim se, nije to što sam hteo, jednostavno, ali smatram da svako treba da doprinese malo i to je to. Znači Zrno po svako, da, zrno po zrno i jednostavno u tome je snaga, znači ako svako doprinese. I s druge strane, ako je nešto banalno, direktno može da bude kontradiktorno, mislim, može da se izjalovi, može da bude, izazove direktan sukob, upravo to neće. Tako. Mislim, Da, ili promeni se garnitura i onda ti tekstovi nisu a više... praktički to ne može baš tako. Inače, niko nije uspio da reši sad da je nešto snimio direktno i on je sad to rešio odmah. Nego to je neki proces. Prema tome mislim da svako treba da doprinese, ali upravo u tome jeste čar. Treba da postoji to banalno, direktno. Oni su heroji, po mojom mišljenju, mislim, to je smelo. Jer ako neko izađe i direktno nešto kaže, šta misli, neko će reći, pa znaš, ti si to rekao, kao zašto to, znaš, najebaćeš ili tako nešto. Izvinjavam se što psujem, ali... Punk razumeš, reče, tako da. Nema problem. Ajde Da, da i imamo to, i El Presidente. ajde mi da budemo kulturni, pa da kao, znaš, Možda je izbacimo to šta u misli. stvari El Presidente, Deli Trntačević. Možda je to dobro. put Okej. da se dođe do nekih Svako ima promjena. svoj način i ja ga poštujem. Jer izgleda samo, malo je dojadila politika Može svima da i bude političara. sprdačina, ali ko uspe sprdačinom... Jeste, ali imamo primjer recimo pre 2000, ono kad je Novak imao problema u Australian Openom, sa vizom, vockama i to. Dobro. Pa je, odjednom se skupi, ne znam, par hiljada ljudi pred skupštinom, protesti, ono. Imamo danas primjer, evo, tvoja koleginica, neka Trešnjica, Smokvica, voćka neka, Voćka. pa Brestica. Aha, pesma za Euroviziju. Da, tako da bilo je najave danas da će gomila klinaca da dođe da blokira grad, da naprije haos u gradu. Dobro, ja sad ne znam da li je to ovo modern stil, kad kogod da nešto uradi, moramo da ga ispljujemo. Pa neka u principu Vučićeva pevaljka, izgubila od druge Vučićeve pevaljke, pa sad mislim, koga to zanima, Da. izgleda klince jedan zanima, ali nešto nisam primetio da su se masovnije nešto. Ja moram priznati da od tih vremena kada smo mi učestvovali na tim nekim protestima, mi smo u suštini tad snimili tu pesmu, ja samo da napomenem da smo mi kasnijih godina, sad ja ne mogu, zaista ne mogu setim godina, ali smo svirali... Ne snimak, nego kao band smo svirali na studentskim protestima. To su bili protesti protiv režima. 92. ovo kad je bilo u Sava centru. Tako, ovo u Sava centru smo bili gosti. 92. Tad je bio Vidovdanski sabor i studentski protesti istovremeno. Da, ali inače, mi, sad ajde da napomenem nešto što je vezano više za band, nema nikakve veze. Mi smo pobedili na takmičenju na Beogradskom proleću 89. godine i kao pobednici smo dobili pravo da izdamo ploču za tadašnji PGP RTS. To nama oni nikad nisu pružili. Znači jednostavno... Utužiti onda. Pa, mi smo tad bili suviše mladi i nije bilo, mislim, zaista to je bilo nemoguće tada tužiti RTS. Pa, mislim, da ne bude samo tih Ne, oni su uvijek bili u fazonu dođu u četvrtak, snimit ću. Ja dođem u četvrtak, no dobro, mali, dođu i sljedeći četvrtak.
A onda je bilo, i ja sam morao ispričati tu kao zanimljivu situaciju, da pošto sam ja bio klinac star, mlad, neiskusan, i mene čovjek neću da pominjem ime, kaže cifra. I ja mu dajem broj telefona i on se smeje i tu kasetu baca u kantu. Kaže, dečko ne zna što znači cifre. Onda mu posle kaže ja čovjek, pa to ti 5000 maraka u to vreme, znaš. Tako dakle, ne bi 5000 maraka, ali ja sam pobedio, ma to nema veze. A dobro, možda bi trebalo neke proteste ispred... To je odraz tog sistema, znači, nema. I u principu, moje viđenje današnje situacije je i rođak, prijatelj, imaš vezu, ili imaš pare, članska loka i članska to, mislim, to mora, šta nećeš? Zašto ti nisi član, ajde. Ja sam član Saveza izviđača, dosta mi. Ma nemoj ti vrdaš mnogo. Razumeš? I sad ti radiš u nekoj firmi i ti sad... Ja sam radio 15 godina u državnoj firmi i radio sam čak i u vreme Miloševića, ali u to vreme nisam imao nikakve prinude da se učlanjujem, ne znam, SPS. Mislim, to mi je malo čudno. Meka diktatura. Ja ne znam šta se tu dešava, niti me zanima, ali ne mogu da kažem da me ne zanima. Ali u kraju slučaju ništa mi nije jasno kako je to moguće da se to dešava. Znači da bi ti ostao da radiš u nekoj firmi, da moraš da se učlaniš. Okej, bilo je to, mislim, čuo sam, ranije sam čuo, kad sam ja bio klinac, čuo sam da su mnogi ljudi morali da se za zaposlenje bilo ne. Dobro, ali ti da bi radio u nekoj firmi, da bi bio poštovan tamo, nekada si morao da budeš član Saveza komunista, je li tako? Da. CK, ono. Da, SK. CK je, ono, vrh. Okej, ne možeš se učlaniš, ali, znaš, nisi već. Mislim, eto. Da, ali moglo i da se ljudi zaposle, ne mogu da napreduju nešto mnogo, ali... Radili su bili, ali, sad. Čak i za vreme Miloševića. Ja lično ne mogu da kažem, nemam ta iskustva, jer odavno više ne radim u državnoj firmi, niti bi voleo to da doživim. Ali mi je žao kada neki ljudi završe fakultete, koji su vezani za državne firme, jednostavno ne mogu da uđu u tu firmu, jer ili nisu rodbinski vezani, ili nisu podobni. Ili nisu, kako bih rekao, klekli. Sad kako god to shvati, eto, to je ono što... Nisu lojalni. Nisu lojalni, da. Aj se ne suci danas. Pali na koljena. No dobro, šta... Mislim, ja sam sad samo iznao šta meni nekako ne prija, stvarno... Neke stvari i ne vidim. I ovde gde smo. I jedna stvar koja me muči, moram to da napomenem, zaista svaka neka firma, kompanija koja se pojavi u Srbiji je dobra dok ne dođe naš menadžment. Zašto je to tako, moramo da se zapitamo. To je nešto gde ja mislim da bi trebali da razmišljamo i da, eto, na neki način se izborimo da se to menja. Zašto bi neka strana kompanija imala normalniji i uljudniji odnos nego naša? Prema samim nama, prema našim ljudima. Sada pričam o nečem što apsolutno nema veze sa muzikom, ali to je nešto što mene tera da napravim pesmu. Eto, to mogu da kažem. Srbin menadžer već i Šveđanin od Šveđana. Pa okej, Šveđanin je pokazao, a onda je Srbin rekao, dobro, dovešću ja svoje ljudi. Nema veze, što on je moj, ja moj. Dobro, to... Ako se razumemo. Razumemo. Mislim, to je vezano za naše, mislim, ako je to vezano za firme, onda je vezano i za državu. Što je direktno uzrokuje ostale probleme. Pa ceo sistem je takav, ali to ne bi bio problem da dođe sposoban čovjek i da dovede svoje ljude koji su sposobniji od njega. Ili pametniji, obrazovaniji i to. Ali kod nas je, nažalost, dođe nesposoban koji dovede nesposobniji od sebe još. Pa upravo o tome se radi, jer, mislim, ajde pričamo o tome, svuda u svetu sada postoji ta služba koja se zove HR, Human Resource, ili, ne znam, psiholozi koji analiziraju te zaposlene, to ne znači
znači oni će primiti, to nije nešto, znači oni će primiti svakoga, ali ako se ispostavi da on negativno utiče na firmu, Doviđenja prijatelja. da, znači bez obzira što je od mojih brata tetke, ne može. I to je to. A s druge strane, evo, pričali smo o tom periodu. Pa evo i sad kad gledamo hronološki, svi ovi događaji su nekih 8-10 godina, se ponavljaju. Upravo je to period kada bi stvarno, ok, lepo ste radili, ajde sad pustite nekoga sledećeg, pa budite tu. Budite tu, pomozite, idemo dalje. Rešavamo stvari. Ne može sad, ne mogu ni ja svojom decom da vladam celog života. Znači, ja mogu dok one ne dođe do nekih godina i ja posle sam tu samo da pomogu. Ne kaže čavaj, Ajde, čao, skide ti više, stage-a, znaš, ja malo hoću. Ne, ja hoću ja, znači, ja hoću do smrti. Mislim, eto, to je moje mišljenje. No, kad smo već kod stage-a, dece i ostalo, Pa deca su tako je nasleđivi. da, takođe istim poslom, ali Purajo Purke šta? Purajo Purke je, pa Purajo Purke je jedan projekat, znači ja sam se bavio ovom muzikom. Normalna stvar je da ja sada idem nešto drugo da radim, znači ja ne mogu da se sad da radim nešto što sam radio kad sam imao 22-3 godine. Znači sada imam 55 i sada je moja interesna sfera malo drugačija. Znači muzički sam otišao drugačije gledam na muziku i upravo pošto ne živim od toga, znači bavim se tim iz ljubavi i radim nešto što meni prija. I onda sam ja našao neku ekipu koja je istovetna i mi jednostavno to sviramo za našu dušu, sviramo besplatno. Imamo taj klub Betty Ford koji je sjajan, tamo napravimo svirku, tu se skupe ljudi koji uživaju u toj svirci i to je to. No, eto, preporučujemo, Da, posetite. Apsolutno to sada više, Zečko, da, nije vezano više za neke, ja se više ne bavim tekstovima, više se bavim muzikom. To je jedino što mogu. A da li Petar Pan, da li... Petar Pan je postojao, mogućnost da su opet bude pa on je perspektiva. revitalizovan, u jednom momentu, to je bilo 2016. godine, smo se sastali ponovo sa nekom drugom ekipom, ali smo mi tada, naši se izdali taj treći album, jednostavno apsolutno nismo najviše imali nekako razumevanje što se tiče izdavačkih kuća i danas je to malo drugačije, mislim, ja to apsolutno razumem, ovo moderno vreme, mislim. I meni je samo drago, moja je bila želja da mi zaokružimo neku tu priču oko Petra Pana i mi smo izdali taj treći album, on je objavljen 2016. Ima ga, može da se nađe, legalno je objavljen na svim digitalnim medijama, može da se nađe, pa koga je interesu možda presluša. I tu isto ima malo tekstova koji su angažovani, ali više su oni, znači, apsolutno, mi zaista, ja stvarno moram da napomenem, meni je apsolutno neinteresantno, prozivam, ja sad ne znam, vlast i to. Meni je normalna stvar da ta vlast se rešava u društvu i da se rešava normalnim putem i da se rešava, ali je problem što to se ne dešava, sad je to jedini problem. Morat ćemo poguramo malo da se desi. Na neki način, samo što ja mislim da to mora stvarno da bude apsolutno... A mislim da u tom guranju može i malo i muzika da... Postoji jedan od problema zato što mnogo inteligentni ljudi rade neke stvari koje ne bi trebali. Ako me razumeš. Da li je to zbog novca, mislim, u krajem slučaju svaki čovjek na kraju mora da shvati novac jeste važan, ali nije sve. I onda srećete ljude koji pred sam kraj života se kaju za nešto, pa kažu dobro, ja sam pomogao tamo nešto što je loše, okej, sad ću ja da ističem, pa ću da načinem. Pa je sam Churchill napisao memoare, pa se kaže, ako je to istina, pa se kaje što je Tita postavio ovde. Mislim, ako je to istina, ali ja verujem u to. Što je prihvatio, ali na ultimatum Staljina. No, definitivno, znaš šta sve ljudi mogu da urede radi para, to je već neki drugi problem. Ali ako smo mi tako mala država i nešto radimo sve radi para, onda to neće izaći do dobro. Postoji još jedna stvar koja je gora od para, to je moć. Da, koja Srbi su... najviše ume da opije.
umemo mi kao narod, ne kažem sad Srbije, mi umemo kada osetimo moć da postanemo nezgodni. Da se bahatimo. Bahatimo, To je nacionalna osobina uređena. A ima možda pitanja iz publike? Pitanje iz publike, daj sve. Da, pošto tu smo približno iste generacije. Ponovo mladi, jel tako? Da se izrazim ponovo mladi. I baš da pitam nekog ko se bavio umetnošću, a ne politikom, u to vreme, sa aktuelnom temom za to vreme koja je bila, da li smo mi u tim godinama bili svesni možda promene države, drugačije države i promene sistema, koje je tek dolazio mi pred nama? smo maštali o tome, mi smo svi verovali u to, znači mi smo verovali više puta, pa smo i doživljavali razne te varijante, obećanja, onda smo kasnije, mislim, ja zaista sad mogu i da pričamo, svi znamo šta smo verovali, gde smo se razočarali, gde nas je marketing zeznuo, znači, na kraju smo, mi stari smo shvatili šta znači novac i marketing. Shvatili smo da možete da dovedete, ne znam, ja se sećam, kako se zvao onaj što sam neklama bio za vreme Jugoslavije, Šećerovski. Šećerovski ili Vežiko Vratković. Kogod. Znači, ali tad nije bilo toliko para i sad da je neko hteo da uloži pare, on bi bio tata, on. Hoću da kažem da verovali smo to, onda smo kasnije shvatili da to sve rešava. Mislim, ja samo mogu da kažem, neću nikada do kraja života biti pametan da shvatim šta to rešava. Može, baš još jedno pitanje, pošto približno smo ista generacija par godina, da kažem plus minus 5 gore, 5 dole, da li možete kao muzičar, znači čisto iz branše, muzičke branše, da opišete sve 3 države, barem 3 države? Na jednom smo mestu bili, a barem su 3 države. Ako misliš na SFRJ, dobro, okej, mogu samo da kažem da smo mi ono... I kako, znamo puno jezika. Puno jezika, da, i puno teritorija, što se kaže, ali da li možete da objasnite kako je biti muzičar u 3 države? Pa, evo, ja mogu da kažem da sam jako rano počeo da se bavim muzikom. Moj prvi koncert je bio sam 7. razred osnovne škole. Ali ono što je meni bilo, i što i danas pamtim, zato što ta prva svirka je bila, mislim, bila je ovde u Beogradu, a onda 8. razred sam bio u osnovnoj školi, 14 godina, nismo svirali u Skenderiji, u Sarajevu. To je bilo u Socijalističkoj federativnoj republici Jugoslavije. I što bi rekli, bivši dio Federalne Jugoslavije. Da. Nikad nije znao da izgovori to. Da. I uspjeli ste dotle do nastupa u koliko toliko, a onda dolazi zajednica. Kako je bilo u zajednici? Srbija i Crna Gora, namršna zajednica. Toga se najmanje sećam, jer ja sam tada već, mislim, ja sam već 93. dobio prvo dete i na moju žalost, jer ja sam mislio vreme, hteo sam, ja i moja supruga tadašnja smo hteli decu, nismo još uvijek kapirali tada da će biti tolikih problema. Pominjali smo Ante Markovića, mislim, u Jugoslaviju, to je stvarno, ja ne znam šta je to bilo, ali u suštini je bilo jako dobro, bar je meni tada, ja sam kao klinac osjećao fantastično. U tom momentu sam imao čak i posao u Kanadi koji sam odbio, rekao sam ostajem ovde je jako lepo. Onda sam rekao, moje suprugi nema nikakvih problema, možemo da imamo decu, ja imam dobru platu, dobra je država. I odmah sledeće godine je potpuni raspad, gde ja, mislim, jednostavno sledećih 10 godina sam bukvalno na rukama, na kolenima nosio alat, radio najgore poslove, snalazio se, išao, prodavao cigare, išao u Rumuniju, kupovao. Onda, posle svi pamtimo te izjave, pa ko to ne može u Srbiji da se obogati? Ajde, majku. Pa čekaj, sve smo ti napravili, možeš da radiš što hoćeš. Švercuješ. Pa nemoj, ja hoću da radim, hoću da sam pošten čovjek. A muzika, kako muzika prešla? Cigare su biznis, jedeš muziku. Samo budi dobar, nemoj da pričaš i bit će sve okej. Znači, počinje sunovrat i onda dolazimo do samostalne države naše. Iskreno, ja, znači nisam imao vremena da razmišljam o to.
Moram se snalazim zaradi pare za decu. Džaba ti ga bilo, možeš ti završiti fakultet, možeš da si srednje obrazovan, možeš da nema. Znači, ne, bilo je bukvalno isto. Mogli su da nas tapšu po leđima Srbine, a? Okej, bilo ono za vreme Tita, kao ne može, to je sve isto. Inženjer ne smije da ima veću platu radnika, ono. Da. Što sad to? Sad nas tapšu po ramenu Srbine, a? Moj rođoš ne smije da ima istu platu, on mora da bude jači. Pa dobro, on ne zna ništa radi, ba nema veze, čuti tamo. Kako je u sadašnjem vremenu? Evo, baš sam rekao. Ne, okej, ja kažem, žao mi je, imao sam, evo ja ću sad da kažem u svoje lično ime, ja sam imao viziju tada, kada je bio Ante Marković, kada je ta Jugoslavija bila, prvi put sam osetio šta znači živeti u državi da se osjećaš kao član neke svetske zajednice. Znači, mi smo stvarno imali šansu da budemo članovi svetske zajednice, poštovane. Pominje si ono njegovu viziju. Da, bojim se da biste zarad naših zabluda, da ćemo ostati poslednji zapećak u Evropi. Što je faktičko stanje sad čovjek pogodio. Prije svega, mislim, ja sam te kasnije saznao, on čovjek nije političar, on je završio elektrotehnički fakultet, on je čovjek, mislim, tehničke struke, znači nije političar klasičan, koji sad mora da, šta ja znam, šta treba političar da radi. Mislim, po mojom mišljenju, političar treba da rešava probleme, a to je nešto kao, isto po mom viđenju, kao i banka, ona mora da smisli kako da zavara ljudi. Isto kao umetnika. Kako će banka da se održi? Da. Tako što mora da smisli nešto da bi... Kao umetnika bi vas pitao uticaj savremene tehnologije. Mislim, ja ne kažem, imamo savršene političare. Da. Stvarno, oni su savršeni, odlično znaju svoj posao, oni su učili iz nekih škola, drugih. Kako biste objasnili uticaj savremene tehnologije na muziku? Odlično. Savremena tehnologija na muziku utiče odlično ukoliko čovjek shvati što treba da radi. Ako se osloni samo na to, znači opet je potrebno iskustvo. Zato ja kažem, svi se učimo na nečemu što je, evo, konkretno ću reći, ako se ja bavim, ne znam, računarima, dobra je stvar ako ja znam šta se u tom računaru nalazi, ako to znam. Onda je to, znači, to je vezano za svaki posao, znači, ako se, ne bi trebalo da se niko bavi površno nekim poslom. I opet se vraćam na to, znači, svako treba da dobije posao koji zaslužuje. Da, ipak, korak muziku, znači, evo, konkretno to pitanje, znači, svako ko dobro poznaje, evo, konkretan ću biti analognu tehnologiju, znači, zna da svira, zna da koristi ovo, jako lako će ući u digitalnu tehnologiju, ali neće preterati, znači, napravit će neku kombinaciju, to će biti dobro. To se zna, to je u modernoj produkciji već praktički i ti ljudi koji prave sve te mašine moderne, bave se time da analiziraju kako je ta analogna tehnologija funkcioniše, pa je što više ubacuju integrište da to radi digitalno. To je ono, kada kažete koliko ima bitova ili ne znam koliko gigaherca ima taj procesor. Što on ima više, on može više da približi to realnom zvuku. Da vas pitam kao umetnika koji je 3 države, hteo ne hteo, na jednu promenili, pa protutnjao da kaže ono... Upoću ja ne znam. Da. To će biti nova. 4. SFRJ, SRJ, Srbija i Crna Gora, Srbija. Da. Dobro, nisam rođen u FNR. Da li možete da i crnu temu umetnosti da prokomentarišete zloupotreba muzike u 4 države? Ajde, kao umetnika bi vas tako ono... Pa ne znam, zloupotreba su neke ultranacionalističke pesme koje, ako sam dobro razumio pitanje. Pa ako idemo i sa teorijama zavere, recimo, imamo čak i teorije... Pa dobro, imamo sad, eto, pesme koje izazivaju nacionalnu euforiju i razdor. Izvinjavam se što vas prekrijem, na primjer, pesma Eurovizije. Ja sam čovjek koji je volao SFRJ. Jeste komentarisali pesmu Eurovizije, a da li je pesma Eurovizije po vama zloupotreba muzike? Ove godine bile. Ove godine konkretno bilo. Evo sad, bit ću iskren, možda me ne zanima, nisam ni čuo tu pesmu. Mislim, možda me ne interesuje, jer to više ne slušam, a moguće. Mislim, može da se desi čak i da je lepa pesma, sad kako je ko shvati.
Ja bih rekao da ovo moderno doba treba biti pribran, sabran, ne treba reagovati emotivno, burno. Svakome bi savjetovao ko voli svoju državu da ne reaguje preemotivno, burno, da ne pravi sam sebi štetu. To mi kao da sad neko vama dođe na vrata, a vi kažete ovo moj stan, ja ne dam, sad ću te ubijem tamo na licu mesta, šta mi zvoniš ovde na vrata, ubiću te. I narokam te, kažem, ne smeš da uđeš u moj stan, ja ne dam, to je moje. Ako me razumeš. Da, to je ipak zloupotreba. Dobra, osim muzike, čekajte, imate države koje propuste sve živo, oni prođu vodu. Mislim, evo, ako bi ja upoređivao Hrvatsku i Srbiju, Hrvati će da propuste sve, oni će da prođu. Ne znam da li je to dobro, ja ne kažem, ali mi nećemo dati. Da ćemo da se branimo. Moraj da vrate... Ima svi da izgine, no neće, ono je američka noga. Na čemu je bilo, na kom nosaču zvuka, Petar? Da, on je jak, ali mi smo jači. I mi imamo odbrambene sisteme i mi ćemo sve, evo, ja moram samo se vratiti na to vreme bombardovanja, ja sam u to vreme bio izuzetno angažovan poslovno, ja sam trčao po zgradama na pamet gasim avio sveta. Zašto, ja ne znam, ni njima nije bilo jasno. Onda je jedan lik iz JNA, tada šta je bilo, ne znam, Jugoslovenska narodna armija, kaže on meni ovako, slušaj, nema šanse, nema teorije nas, oni će dođu, mi sve imamo da ih se rušimo. Mi imamo nevu, imamo neke sisteme. I sad ovi svi, ovi kod veliko šitu, da, civilna zaštita. A kaže, a tek tesnimo oružje. I niko nema frke. Znači, prošlo je par meseci, razvalili su ih. Ja sretno tog istog lika, rekao, on popunjen, rekao, šta je bilo prije? A jebi ga, malo su nas rasturili. Pa rekao, šta bi sad? Šta hoće kažem, ne smemo da dozvolimo da nas busaju, lože i ajde, trči tamo. Što se mene lično tiče, bolje da umrem prirodnom smrću nego da umrem ratujući za nekog koga... I ona definicija rata. Šta je rat? Rat je nešto gde se ljudi koji se uopšte ne poznaju ubijaju međusobno zarad nekih tamo koji se, mislim, radi para. Znači, zašto? Prvo to, ali sad je to već tema koja je... Da, opet rat ne izbije zato što dve strane hoće se biju najčešće, nego što je jedan se osili pa će nekog da mlati koga god i može neko bude hipik. Okej, ja zato i nisam kompetentan da pričam o tome, meni sama definicija rata potpuno neshvatljiva, mislim da je ona primitivna i da je, eto... Može još jedno pitanje? Ovo je jaka vojska da spreči eventualni rat, jer niko ne smije te napadne ako imaš jaku vojsku. To je u redu, okej, u tom slučaju, ajde, neko te napao, nisi kriv ništa, ajde, izvinit ćemo svi, ajde, čao. Ali ako imaš jaku vojsku, onda te ne napadaju. Aha, misliš na to? Pa dobro, ali kako može jedna mala država da ima jaku vojsku? To je nemoguće. Danas je to nemoguće. Kako je Vojvoda Putnik, kad su ga povukli iz penzije, tražio veći vojni budžet, čuje neka sokoćala što lete, da će da kupi 12 aviona, da imamo, da budemo prva avijačka sila. Ja sam u nekoj neobaveznoj priči sa vama razgovarao, ako dođe do nuklearnog rata, sva tehnologija pada u vodu, onda će moći Vojvoda Putnik da izađe na Megdan i kaže dođe na moj mač, da te ja... Ne, on je naručio avione i Srbija je bila prva ratna avijacija, prva zemlja u svetu koja je imala avione u vojsci. Da. Do sad je bilo ono eksperimentisanje s njim. Mi smo sila. Samo zato što, eto, smo imali veći vojni budžet i što smo bili spremni da... kadri da se... Jugoslovenska narodna armija je bila, kako oni pričaju, mislim da... 6. u Evropi i 8. u svetu. I stvarno je bila jaka. Sad, pazi, evo, ja sam konkretno bio u Mornarici. Bio sam u Hrvatskoj, u Splitu, Šibeniku, Puli. I ja dobro poznajem tu mornaričku flotu. Bio sam na raketnom čamcu. I to je nešto što je nakon raspada ostalo u Hrvatskoj. Mislim, šta hoće kažem, sad je to, mislim, potpuno nebuloza. Znači, iz jedne države je nastalo nešto sasvim deset. Da li možete da objasnite elan tadašnjeg, da kažem, kao svedok, neko ko je pogledao tada ulicu 9. marta, elan ljudi koji je bio na ulici, želje za promenom? Pa ja sam tad bio jako mlad. Znači, elan, ja kažem, svaki mlad ali upravo smo o tome pričali, čini mi se da ova tehnologija utiče na mlade da oni nemaju taj elan. Znači, oni jednostavno drugačije. I moje mišljenje je to stvarno jedan prirodan tok.
Mislim, sam genetski kod kod dece se menja, znači oni više nemaju taj isti osjećaj kao što smo imali. I sad, ako ja pričam nešto sa nekom klinicom, on me gleda. Isto kao što je meni stari neki čovjek pričao kako je on, ne znam, tamo sa nacistima, ili borio se, ja kažem, dobro, ja nemam pojma o čemu ti pričaš. On je bio fantastičan, mi smo verovali. Praktički smo, sada bi tačno rekao, moj osjećaj je bio da svi smo mi želeli nešto, tad smo se ložili na taj zapad. I svi smo mislili zapad je rešenje. Ja živimo kao Nemci, ja živimo kao Amerikanci, Kasnije su shvatili da to, svako ko je otišao tamo vidio da to nije, ali verovali smo da postoji neka kombinacija, da bude nešto bolje. Praktički treba raditi na tome, znači ne treba nikoga iskopirati nešto što je dobro odande, zadržati svoje koliko je moguće. Ja nisam kompetentan da vam pričam, uopšte ne znam šta se dešava, koliko je jako to. Apsolutno, ko je vladar iz senke, mislim, tu ima 300 miliona čuda. To je jedna stvar koja je toliko iskomplikovana, ali ona je generalno problem zemaljske kugle. Planete i ne može da se reši jednostavno. Mislim, vidimo šta se dešava. Ja ne mogu da kažem, niko ovde ne može da se guriše, kaže ko je u pravu, ko greši. Ali smatram da treba da se ljudi svi nađu zajedno, da što više razgovaraju, da što manje smanje tenzije međusobno, jer svako ima nešto da kaže. I ima se vremena. Mnogo je veće gubljenje vremena u svađanju i u, ne znam, nadmetanju, a neću da pominjem te nastranosti da neko sad zarad svojih, da bi obezbedio celu svoju familiju. On je obezbedio svoju familiju, on je obezbedio svoju zemlju, pravi problem. Pošto svedoci smo da kroz dosta dešavanja muzika, umetnost je uvek pratila ta društvena pomeranja i odstupanja. Pa zato što je muzika jednostavna. Ali, sad je ovo pitanje možda pitanje koje će vas iznenaditi. Dobro. Po vašem mišljenju, u savremenom dobu, znači kad je prošlo 30 i nešto godina, ako uporedimo broj ljudi koji je izašao na demonstracije protiv rudarskih kopanja i uporedimo recimo 9. mart, da li ima sličnosti, da li je u principu možda to čak isti događaj, samo nije možda umetnički dobro propraćen kroz muziku, kroz društvena dešavanja. Da, razumijem. A da je u principu to možda i taj kopija, tad bila kopija, bukvalno. Pa nažalost, marketing je ogromna stvar, mislim, evo, ja mogu da snimim, mislim, odgovorit ću s jednom, zaista je, nema potrebe da sad ulazim u te detalje, odgovor je jednostavno. Umetnički gledano, znači, ja mogu da snimim najbolju pesmu na svetu, ako je nisam promovisao i pustio ljudima da to čuju, niko to neće čuti. Čak, ako znaju da sam to i ja, reći, pa dobro, to je to nešto. Znači, ako čuju da je to, ne znam, neki tamo lik, rekao, onda će to, znaš na šta misli. Da. Znači, ako se pojavi neko ko je sad popularan i to pokrene masu, onda će da bude mnogo više hiljada ljudi, ako je neko ko, mislim, ako je to još izreklamirano i došlo do svih ljudi, pa lepo prezentovano, pa napravljeno, nažalost to je tako. Mislim, živimo u vremenu medija. Ko danas, nekad je bilo ono RTS 1, 2 i nema šta drugo. I sad, kako smo, sad je opet nelogično, kako smo mi tad uspeli kada je bilo manje medija da se tako masovno okupimo. Ali ti mediji se seckaju. Mi smo pričali o toj varijanti, ovo šta je TikTok napravio dece. Znači, oni su njih ubili, oni njima prave kratke snimke, 4 sekunde, evo, pustim neku pesmu, pustim 78 obrta, oni jednostavno nemaju više koncentraciju da se bave nečem. I da li onda možemo... Ti sad nešto kažeš, ajde vamo, ajde vamo, i to je, ba daj bre, ajde, idemo tamo da pažnje. Odvrši pažnje, što je namenski. Da li možemo onda taj događaj koji je prošao u tišini, prosto nevjerojatno da je prošao bukvalno u tišini, da ga nazovemo malim 9. martom? Pa jest, sve su to 9. martovi, ali nažalost, kako bi rekao, baš upravo zbog toga, u ono vreme to moglo da bude masovno. Drugačije, kad neko to vidi na mediju, a ne znam, kući, i s druge strane, svi smo
vraćeni u stanove, u kući. Idemo na posao ili idemo u školu i vratimo se kući. U tu kući imamo sve što nam treba i mi smo u njih. Ok, ja sam to vidio na kompjuteru i u redu, pozdravljam. I mogu ja online. Ćeš da iziš, ne znam, sad ti zoveš na demonstraciju, kao ok, ja ću online, ja ću dati like. Da vas pitam još jedno pitanje. Ok, ako lajkovi pobeđuju, ajde 6 miliona lajkova i daš, ali to nije tako. Da, može još jedno pitanje, a to je uticaj takozvanih botova na lažnu preglednost preko društvenih medija. Mislim, pa čekaj, upravo o tome smo i pričali i svi oni filmi su snimljeni. Znači sad ako imaš AI, ono mašinu koja sve rešava, sad zavisi ko je tamo iza AI. Znači, ipak imamo optimizma kad se vratimo nazad. Da. Pitaš konkretno, ja sam dobar dan, ja sam AI, izvolite. Nisam razumio pitanje. Znači, možemo se složiti da 9. mart ipak nije ugušen, još od 9. marta kad ste vi prisustvovali tom činu. Ja samo kažem da je tada Drašković napravio čudo, on je stvarno, ljudi su mu verovali, neverovatno, mislim, ja znam koliko su se kleli u njega, onda posle idem ti Vuka Drašković upropastio se. Dobro, on je, mislim, on je stvarno, ja do duše pamtim ono, kad se on pojavio pa je pričao o engleskom, i to, i stop bombing gas i tako to. Može još jedno pitanje. Da. Pošto mi smo par puta prenosili dešavanja sa beogradskih ulica i vi ste muzičar, umetnik iz te, da kažemo, profesije, dešavalo nam se dosta puta da smo dobijali zahteve baš na njihovim prenosima za autorska prava. Sad, pitanje, uvijek smo među nama diskutovali, da li to radi možda država, da li to radi globalna kompanija. I algoritam. Ovako, ja tek tamo, ne znam, do pre par godina sam se prvi put prijavio u Sokoj i ja ne znam, u suštini trebao što pre da se išlanim odande, jer oni ljudi su toliko grešaka napravili da to ja nemam reći. Prvo, znam da, znači, informacije sledeće, ja ne znam da li su oni sad i pristali na digitalni kod. Mislim, bilo gde na zapadu, ako se meni pusti pesma... Jesu nešto pre par nedelja. Pa jesu, ali, znaš, pitanje... Prihvatili je sad, kad će tu pa nisu, mislim, ja... Ali zaista, nemam šta taj, mislim, ko ima tamo dobru vezu, dobit će pare, mislim, ako je narodnjak i to je to, mislim. Ne smeta meni to, ja sam shvatio to i baš me briga, mislim, imam dovoljno godina da se bavim, znači što me interesuje, ne živim od toga. Ali je potpuno glupo što sam se ošte prijavio tamo. Koliko će godina trebati njima da se prilagode, da budu slični, to je kao kad upoređuješ neku našu kompaniju sa, ne znam, najboljom multinacionalnom kompanijom, mislim, to je ta razlika. Hrvati su to, mislim, kod njih... Jednostavno, tebi radio pusti pesmu, ta pesma je odmah poslala kod i tebi se odmah kauntuje na račun. To kod nas ne postoji. Nego tamo... sad, čak se meni desilo da... Mislim, ja zaista moram da odem tamo i da rešim tu glupost, jednostavno nemam vremena. Znači, meni je čovjek poslao poruku, ja se zovem Dejan Milošević, čovjek mu poslao molbu da mu ja dozvolim da on peva neku narodnu pesmu. Ne sviram narodnu muziku. Onda ja posle pogledam da to stvarno postoji neki Dejan Milošević, to je neki narodnjak, koji ja pojma nemam, on se ja pitao jedan kolegu koji sluša narodnjaka, kako ne znaš tu pesmu, tu pjesmu, i kada ne znam čovječe, i ovaj jadan ja mu nisam odgovorio, on sad tamo čeka odgovor, znači, ta greška ne sme se desiti, to je nemoguće. A da vas pitam, pošto još uvek ste koliko toliko aktivni izvođač i dodir sa publikom, po vašem mišljenju, kako se odražava sadašnje stanje muzike ka publici, naročito ka mlađoj populaciji? Rock'n'roll je definitivno onako baš u problemu, mislim tu, evo ja slušam, mislim ja sam slušao svašta, odrastao sam na hard rocku, kasnije sam slušao punk muziku, bio je od prvih hardcore muzičara u Jugoslaviji. Ti bendovi, mislim, svaka čast nekim izuzecima koji su uspeli da održe kontinuitet poput Vardy Breakersa, ne znam, The Goblins su kasnije nastali. Da li postoji još uvek taj odnos sa publikom, izvođača sa publikom? Postoji, međutim, upravo to jeste fora, ovi mladi bendovi nemaju više, to su sve ostali ti, kako da kažem, mamuti bendovi. I sad ovi mladi bendovi, oni izdaju, to su sad neka digitalna izdanja. Ali moraju se cimaju sami. I moraju sve, i to je mnogo teško.
O čemu se radi? Sad, evo, Goblini sutra imaju koncert, doći će gomila ljudi. Ja ne vidim sad da će neki band njih da nasledi, možda i hoće, ali će to da bude mnogo manje. Ne znam, mislim, jedan od razloga je taj što nema opipljivo ništa. I to je isto, znači ako ti band izda album i napravio digitalno izdanje koje se danas, niko neće više da reže CD. Sad nešto rade kao taj LP ploče, ali to su stvarno neki retki ljudi koji imaju gramofon kući pa hoće slušati iz gramofona. Ali niko neće, klinci neće, oni nemaju običaj da slušaju band i da slušaju album. Album kao album je izgubio smisao. Izgubio je smisao i spot pesma. Upravo smo o tome pričali, taj TikTok se svodi na to da taj klinac danas koji bi trebao kada bude taj novi slušalac nekog benda i da ide na koncerte, on čuje 2 sekunde i to je to. I on ide dalje i kakav koncert. Mislim, možda će da ode ako ga neko masovno napada. Što znači, ako se pojavi neki novi band, on bi morao tamo masovnu žanu međusobno da loži pa da se to širi, ali ne preko medija. Mislim, možda i preko medija, ali to opet treba da bude nešto, ako me razumeš, mnogo komplikovano. Nije kao nekad se izda album, taj album, ne znam, neka diskografska kuća, a evo i danas postoje diskografske kuće, ali one izdaju te digitalne medije i one, to je ono, 1000 pregleda, 2000 pregleda, mislim. Jedino ovo što si ti napomenuo, te neke mamuti bendovi, retko, mislim, ima tih mladih bendova, ali oni ne mogu da dosegnu više od 50.000, 100.000 pregleda na YouTube. Da ima 1.000.000? Ne znam, ja ne znam koji je recept. Da li je digitalna muzika, po vama, kao muzičaru, uticala na veće obrazovanje omladine, u muzičkom smislu? Ili se izgubilo, da kažem, uticala negativno? Pazi, moje mišljenje je da ona je kvantitativno povećala broj, evo, ako sad reći ću konkretno, znači imaš ti sad producenta koliko hoćeš, i u suštini kućnih studija imaš koliko hoćeš, danas zaista svako ko se bavi muzikom može kući da snima. I može da napravi mnogo kvalitetnije i bolje snimke, sad sve zavisi od njega koliko je talentovan za to i koliko se razume, koliko brzo uđe. Može da napravi mnogo kvalitetnije snimke nego što su se nekad radili, ali moram da napomenem tu, mislim, ni to nije baš tako, sad ti tu moraš da platiš taj softver, da se edukuješ, da završiš neku školu, ne znam, za produkciju. I imaš sada te neke izbore tih softvera za snimanje. Dok je nekad bilo ono, znalo se, analogna tehnika, imaš magnetofonsku traku, imaš mix pult i ti naučiš na tome da radiš i to je neki zvuk koji zaista, ja lično, kada pustim neke snimke iz 70. godina, osetim veliku razliku od ovoga danas. Jeste jači zvuk, ovo sve je okej, međutim, sam kvalitet zvuka čak ne može da bude ni jači amplitudno, ono, da je snaga neka. Uzmi sam, napravi eksperiment, pusti najnoviju neku modernu pesmu i onda nađi, ne znam, ono, neki disko iz 70-ih ili funk dobro snimljeni i vidit ćeš razliku. Mislim, ja kao muzičar osjećam razliku sada. Hoću da kažem da je najbolja kombinacija ta dva, ali oni danas u školi uopšte ne uče analognu tehniku. Mislim, to je nestalo. Vidi, to je neka evolucija. Ja to razumem. I to će da ide i većina ljudi starijih nikad neće skapirati novu muziku. Vi će reći šta je ovo teško, znaš. Mislim, u krajem slučaju i mi. Kad smo 80-ih slušali, pazi, sama tehnika se menjala. Ajde, napomenut ću samo neke tehničke stvari. Na 70-ih godina su radili te neki mix pultevi koji su imali prirodne transformatore u sebi. To je nešto što su Kalemovi radili, to je ono što je Tesla volao. A onda 80-ih su sve to prebacili na tranzistorsku tehniku, a danas je sve digitalno. Znači sa grafoa na tranzistore, na digitaliju, na kompjutere. Kompjuter u početku bio užas, da, sad što je brži, on je bolji. Može jedno pitanje vezano baš, da kažemo, za demonstracije tog vremena dok smo bili mladi i sadašnji. Učesnik ste, da kažemo, ipak jednog poleta i mlađe generacije
ako ništa drugo, barem su po ceo dan pevali vaše refrene dok su išli na demonstracije. Međutim, današnje demonstracije, čini mi se i kad idu da protestuju, idu u tišini. Pa, mi smo pominjali nešto onu banalnost, mi nismo bili banalni, znači nismo ništa, samo smo hteli neku promenu. Ja se to nekad se setim ono, kao onaj film Tajvanska kanasta, pa onak da kaže... Da. A ja sam hteo ja sam hteo da uporedim... Bio si mlad i vesel, onda si skapirao šta si uradio. Da li je možda danas veći problem nego tada što je bilo? Pa, znaš šta, danas je problem, jeste problem, definitivno. Da, čim ljudi ne idu, niti pevaju, niti... Pa ja ne znam, znaš, u čemu je problem. Ili je to možda njihov način? Ubijeni su. I ne znam, ubijeni su i, znaš, TikTok, bla bla, ovoga to interesuje. Oni kao, znaš, ispljuju ono, zato ja kažem, ima način, samo treba neko da smisli. Za problem. Mislim, ja sam čovjek koji stvarno, definitivno, opet pričam o tom vremenskom periodu 8-10 godina, znači sve treba se menja na 10 godina, znači ne može ništa traje večno. Da vas pitam. Što bi ja sad tu maltretirao nekoga 100 godina, znači, sad, možda je ta uspavanost medijima. Ako ti daš, dobro, pazi, ne mogu ništa kažem, moje lično iskustvo u razgovoru s ljudima, mnogi kažu, i s druge strane ne mogu da kažem, znači postoji to etiketiranje, znači reklama, marketing, ovi su to, znaš, haos, meni je bilo užasno dok su ovi bili i sad mi je bolje, to, znači, treba stvarno, ne mogu, mislim... Da, dobitnu kombinaciju opozicije za bilo koji sistem i za bilo koje vreme, to mi kao obični ljudi teško možemo da shvatimo njihovu tehniku i način rada, što se kaže. Čekaj, svima jasno kako je mi došlo do promene. Jel, da vas pitam još jednu stvar. Da li mislite da će i u budućnosti, na primjer, i ovo vreme će da dođe, pa će da prođe, ako da Bog, kako kažu, za 100 godina opet se našli, pa opet pričali iste teme, da li će možda i u budućnosti sledeće, recimo, garnitura vlasti koja bude bila i opet se demonstracije pokrenule protiv njih, isto ići u tišini? Zbog digitalizacije, baš i zbog tih drugih problema. U miru, da. Ili vaše predviđanje kao umetnika, kao muzičara? Ja mislim da ta digitalizacija ništa ne znači, više marketing. Ok, digitalizacija, ali ko će se u toj digitalnoj tehnici da da marketing, znači da reklamira to. Opet je lovo, mislim, sve se vrti oko para. Da li oko para ili oko ljudskosti? Ma, ljudskost je... Tome smo pričali. Mislim, ali nama, ja lično mislim da ja sam mnogo verovao u našu zemlju, voleo, strašno voleo, onda sam shvatio da nam treba još mnogo vremena da shvatimo neke stvari. Znači, neću ja svojoj deci da namestim, da njima bude lepo, svi okolo da umiru, ako me razumeš. Onda to nije rešenje, onda generalno, znaš, šta, moja deca će, šta, čuti tu, ja ti namestim. Hvala vam puno. Hvala. Znači, da li idu u miru, a? Da li je to mir? Može za kraj još jedno da pustimo naslov, jer je ipak bila, čini mi se, i jedna od ponuda za himnu. Ovo nije mir. Idemo do pametno. Samo tehnički problemi, ali dobro, reši se.